Okej. Dobro, čujemo se. Ovako, dakle, kao što ste pretpostavili, ono što sam radio prošli put mi se ništa nije dopalo, zato što sam se bavio fizikalijom i to online. Dakle, to je nešto što treba uraditi kako se to i radi na MIT-u i na drugim finim mestima. Dakle, pripremite tablu sa nacrtanim slikama pre nego što ste počeli predavanje, a ne da crtate online. Ja sam crtao online, što je meni prilično zamorno, već sam bio umoran. Međutim, koliko me rasplače poskupljenje, toliko me zasmeje objašnjenje, džaba posao od toga. Sada radimo malo brže, ali ću da prođem kroz to još jedno. Da popravimo stvari, a s druge strane možda i nije loše da vidite kako se greške naprave i kako se greške otklone. Ok, evo, tu smo. Dakle, šta imamo? Onako, sad ja se nadam da ćete vi to videti boje kako treba, onako kako vidite na osciloskopu. Šta vidite na osciloskopu? Evo, pogledajte, sve ću da vratim kameru na nazad. I evo. E sad, ja ne mogu da garantujem da vi lepo vidite žuti trag i plavi trag ovde. Dakle, žuti trag je po žutom kanalu osciloskopa, to je kanal 1. Plavi trag je po kanalu 2. Ugasim plavi trag, ostane žuti trag, to je čista sinusoida koja prolazi kroz koordinatni početak. Ugasim žuti trag, to je malo zakasnela, malo zakasnela sinusoida, nešto manje amplitude. Isti takav dijagram je napravljen na kanalu, na drugom osciloskopu, na analognom, samo mislim da sam position ovde sada, evo ga, dakle position kakav treba da bude, pogledajte, trigger vam počinje ovde, na uzlaznu ivicu kanala 1, ovog koji ima veću amplitudu, dakle kanal 1, to je ovo što ima veću amplitudu. I ja hoću da podesim da uzlazna ivica prolazi kroz koordinatni početak. Evo, sad ovde na žutom kanalu prolazi kroz koordinatni, ovde prolazi kroz koordinatni početak i vratim dva kanala. Ovo je znači idealno da se zbunite, da pobrkate prvi i drugi kanal, pošto su sinusoide bliske, pa onda pogotovo kad žurite, vodite računa o puno različitih stvari, možete da napravite nekakvu grešku. Dakle, imate žuti kanal i plavi kanal koji ja ovde vidim kao dva svetleća kanala, ali takva nam je kamera. Ajde sad da vidimo šta se nalazi gore. Dakle, žuti je napon V1 i ja merim faznu razliku, u smislu da me interesuje koliko plavi signal kasni u odnosu na žuti. Dakle, to je ono što me interesuje. I to je nacrtano. Međutim, to je nacrtano pod pretpostavkom koja je negde podrazumevana, evo je ovde, da mi je ta fazna razlika između 0 i pi pol. Ovo vam obično niko neće reći u knjizi, nego će to da podrazumeva i prećutaće. Međutim, vidjet ćete, a sad ćemo da uradimo druge još neke stvari, dakle, šta ako je fi negativno? Šta ako je fi veće od pi pola? Jer zapamtite da vam se fazni stav nalazi po onome kako smo ga mi definisali između minus pi i pi. Jer on je shiftabilan za 2pi, to su periodični signali, onda nema smisla da pričate o fazi koja je 17pi, dakle onda je svedete na osnovni opseg. Ja sam osnovni opseg sveo na minus pi pi, neko će da svede na 0 do 2pi, ovo je ono što je uobičajeno. Nekada usvojim da mi je minus pi ono što je jednako, jer faza minus pi i faza pi su iste, jer se razlikuju za 2pi, nekada da je pi. Kada, kako, otprilike kako mi kada odgovara, nemam neko doslovno pravilo vezano za to. I ovde su nacrtani ti dijagrami. Šta u novim dijagramima vidite? Vidite da vam ovaj plavi kanal u odnosu na trig eventa. Trig event, dakle, taj događaj koji vam karakteriše fazu, neka bude uzlazni prolazak kroz nulu. Dakle, to je ovaj prolazak ovde i ovaj prolazak ovde. Gde ih opet imam? Evo ga uzlazni prolazak ovde i evo ga ovde uzlazni prolazak ovde. Gde ih opet imam? Ovde i ovde. Dakle, ja imam referentnu tačku, to je prolazak žutog kanala kroz nulu, gledam pi napred i pi iza gde mi prolazi uzlazno plavi kanal. Izmerim to razliku i to je sve, to je cela mudrost. E, ovako. Ja sam ga postavio da je V1, Vm1, to je njegova amplituda, puta sinus omega mod t, minus Vm1 je minimalna vrednost, Vm1 je maksimalna. V2 je Vm2, evo, nisam napisao kako je to moguće, toliko pripremljeno je tabli. Dakle, ovde će biti Vm2, ovde će biti minus Vm2 i to je to. I sad treba da nacrtam sliku, ovo vam objašnjam, ponavljam, zato što ovo može da se desi na ispitu. Vrlo često se ispit generiše ovako. Nacrtamo signal V1, V2 i onda se pitamo šta će da se desi na ekranu osciloskopa kada prebacim prikazivanje na x, y. Šta će da se desi? Desit će se ovo. Ajde da vam pokažem sad kako to izgleda. Dakle, prebacim na zadnju kameru.
I kako se to radi kod, kod digitalnog osciloskopa? Gde se nalazimo? Ovo je kanal 1 bio. Ne interesuje me to. Utility display, format XY. I to je to. Dakle, mogu ovo da skidam. Dakle, dobijete elipsu. Šta se događa na drugom kanalu? Na drugom kanalu to ide malo grublje. Ne na ovu, nego na suprotnu stranu. Evo je suprotna strana. Ba, evo ga. E sad, ovde, u ovom slučaju moram da podesim, pošto je to malo već u godinama osciloskop, dakle, ne ovo, nego ovo se već nalazi na nuli. Dakle, horizontalna linija je na nuli. Tamo smo lepo to pokazali zbog greške. Ovde se nalazi na dve kockice. Ja ću sada to da podesim sa horizontalnim pozicionom. Evo ga, ovde. Dakle, sada mi je koordinatni početak na koordinatnom početku. Vidite kako vam buši oko ovde. I sad uzmem i vratim i dobijem dve iste elipse. Dakle, naglašavam da su vam naponi, podele naponske ose i na jednom i na drugom osciloskopu iste i to je 1 volt per division. Tako mi je najjednostavnije da računam kasnije. Dakle, to će da se desi. Na pitanje šta će da se desi, desit će se ovo i sad je pitanje kako ćemo to da nacrtati. Crtanje toga ste videli na jedan za moj ukus prilično traljan način i neelegantan prošli put. Šta je suština? Da nađete neke tačke koje su karakteristične, nađete preslikavanje te tačke u ravan V1, V2 i onda povežete te tačke. Dakle, nikakve mudrosti tu nema, to je čista fizikalija. Tu je onda potrebno da držite koncentraciju, da držite prisustvo tela i koliko je moguće prisustvo duha. Ja naravno kad krenem na takve gluposti da radim, postane mi dosadno kroz 5 sekundi, počnem da mislim na nešto deseto i pogrešim. Dakle, to nemojte da radite na ispitu, imate motiv jasan da budete koncentrisani. Šta sam ja ovde radio? Ja sam ovde uradio nešto što nisam radio ranije, ali ispostavilo se da će mi pokazati nešto korisno. A to je, preslikao sam tačke koje nisu samo zero crossing, uzlazni i silazni, a to vam je najbrže i najlakše, da označite samo te zero crossinge, uzlazne i silazne, nego sam označio još i minimume i maksimume. Kako takve imate četiri karakteristične tačke tog tipa po signalu. Jedan uzlaz, jedan silaz, jedan maksimum, jedan minimum. Ja ću za dva signala da dobijem ukupno 8 takvih tačaka. Dakle, neću sada spajati 4 tačke, nego ću spajati 8 tačaka, a to sam zakomplikovao na prošlom predavanju što me iznerviralo, da bih vam dobio lepšu sliku, da bi se pokazala lepša slika. Međutim, tu će se pokazati još nešto drugo. Hajde vidimo koje su te tačke. Te tačke su zero crossings. Kada se zero crossings događaju? Za omega 0 t se događaju za 0, onda se događa za pi. I to je to. U okviru od 0 do 2 pi, gde ne uključujem 2 pi. Dakle, ja sam razmatrao ovde opseg za omega 0 t, omega 0 t, koji je manje ili jednako 0, a manje od 2 pi. Dakle, taj opseg, taj segment sam ja analizirao. I tu imam dve nule, to je 0 i pi. Onda, za plavi signal, 0 mi je u pi, pa mi je u pi plus fi. Dakle, to su 0. I to smo završili. Onda, gde mi je maksimum za crveni signal? Pi pola. Gde mi je minimum za crveni signal? 3 pi pola. A gde mi je za plavi signal maksimum? Pi pola plus fi. Gde je pi pola plus fi? Dakle, ajde ovako da mi to napišem bojano. Dakle, ovo fi vam je 0 od plavog. Pi plus fi vam je 0 od plavog. E sad, podsjetim na kolegu Radovića. Dakle, 0, bi bilo pitanje da li je to u brojevcu ili u imenjevcu, on kaže ne, to je u sredini. Dakle, tačno tako sam ja napisao, dakle ova šestica se odnosi na, to sam ustanovio kad je ovo 8, onda je ovo 7, a ovo je 6. Dakle, 0. Onda, gde smo imali nule od žutog kanala, 0 je u nuli, onda smo imali nulu u pi. Onda smo po žutom kanalu imali maksimum u pi pola, maks, i imali smo minimum u 3 pi pola, min. A u plavom kanalu smo imali maksimum u pi pola plus fi, evo ga, maks, i imali smo u 3 pi pola plus fi, to je ovde, 3 pi pola plus fi, imali smo njegov minimum. Dakle, imamo dva maksimuma, dva minimuma i 4 nula. Jedna je uzlazna, druga je silazna. To je to. A sad znamo šta treba da uradimo. Ja za svaku od ovih tačaka dobijem V1, V2. I uzmem i, aha, odredio sam tačku, odem u ovaj dijagram, tak, ubodem tu tačku. I tačka 1 se preslika, gle čuda, evo ga, 0,
je V1, minus Vm2 sinus fi, dakle fi između 0 i pi pola, to je ova tačka koju sam pogrešno nacrtao gore prošli put, pa mi ono zakomplikovala stvari. To jest, mrzim me sada da ponovo to snimam samo zbog toga, a želao bih da ima vremena. Od sledeće godine. Drugo, što je sa tačkom 2? Fi. Dakle, tu je V1, V1, to je horizontalno označeni napon, u Vm1 sinus fi, a V2 vam je u nuli. I to je druga tačka. Povežete tačku 1 i 2 i evo, to je to. A znate da povezujete elipsu. I dalje nastavite tako. Tu vam se pojavljaju neke čudne uglovi, to su sinus pi pola plus fi, sinus pi pola minus fi. I, o, da napišemo ovde, sinus od pi pola minus fi i sinus od pi pola plus fi. Onda uzmete i pokrenete Vx maksimum. Vx maksima, nisam to uradio, to sam zaboravio, restartovao sam računar, dao vam, da nije nikakva mudrost, dao vam otprilike ovakav papir koji odštampate i kažete ovako, a toga se i sećate, verovatno, vi ste sveži od toga sa trigonometrijom, ovo vam je kosinus fi, a ovo vam je opet kosinus fi. Onda imamo sa 3 pi pola plus minus fi i onda ćete da dobijete da vam je sinus od 3 pi pola minus fi i sinus od 3 pi pola plus fi jednako kosinus, minus kosinus fi, sorry, pardon, da ne pogrešim opet, oko tih pluseva i minuseva to treba da čovjek drži koncentraciju, dakle ovde će biti minus kosinus fi i ovde će biti minus kosinus fi. Odakle to, mislim, ja mogu to da izvedem, ali neću da gubim vreme sada na to, a s druge strane, hteo sam da vam pokažem kako da povežemo dva predmeta, dakle, Vx maksimum je ono što ću, to jest neću da pričam, pričat ću to u ovome Sage-u za vašu generaciju, simboličko računanje koje se radi na praktikumu softverskih alata u elektronici, ja to uglavnom tako uradim. Dakle, žao mi je što nisam pokrenuo to sada, nisam save-nuo file, sad bi mnogo vremena otišao na to, nema mi se. Šta je poenta? Poenta je da ću ja sada da iskoristim prednost tabla, a prednost tabla kaže ovako, sinus pi pola plus fi i sinus pi pola minus fi, to je kosinus fi. Ja ću sad ovde da napišem kosinus fi. Kosinus fi i ovde ću da napišem kosinus fi. I ovo je sad nova tabela koja je prolepšena u odnosu na prethodnu, a ovde će mi biti minus kosinus fi i ovde će mi biti minus kosinus fi. Znači, minus kosinus fi i ovde će biti minus kosinus fi. To mora tako da bude, dakle, da li plus ili minus, kada ga preslikavate u kosinus, potpuno isto kao što je kosinus parna funkcija, takva mu je slijeti. E sad vidite šta je. Vi iz ovih tačaka koje sam ja naveo, teorijski možete da identifikujete i sinus fi, dakle, da izmerite sinus fi, a vas interesuje koliko je fi, dakle, fi vam je znak pitanja. Dakle, uvek treba da držite u glavi šta je ono što tražite i možete da identifikujete kosinus fi. Ovaj sinus fi, to sam vam rekao prošli put, ali vam nisam obrazložio, to je ono što me nervira sada. Zašto njega samo merimo? Zašto ne merimo kosinus fi? Ok, ajde da nastavimo sada, kad već imamo ovako lepo napisanu tabelu, preslikate ovih 8 tačkica. Dakle, to treba nekih 5 minuta ili 10 minuta pažljivo da uzmete da uradite i to je urađeno ovo. Ovde je to urađeno i sad vidite šta je, tačka 1, tačka 2, tačka 3. Šta vam je tačka 3? Evo je tačka 3. Tačka 3 vam je pi pola, dakle na Vm1 u maksimumu se nalazi V1, evo ga, tačka 3, a na Vm2 kosinus fi, dakle ovo ovde vam je tačka koja kaže Vm1, Vm2 kosinus fi. Ova tačka ovde će vam biti četvorka, četvorka vam je po x-u na Vm1. 1 kosinus fi, a po y je na Vm2. I to uzmete i stavite u zagradu. Dakle, ta zagrada vam je uređeni par x, y. Ok? Dakle, tako dobijete i tako precrtate ostale tačke. To sam uradio prošli put detaljno, bilo urnebesno dosadno, prvenstveno meni, a mogu misliti kako vama koji morate da me gledate, i dobili ste ovakvu elipsu. Ok, šta je to s tom elipsom? Ta elipsa vam je upisana u pravougaonik. I ta elipsa vam daje dva podatka viška. Dva podatka viška su amplituda Vm2 i amplituda Vm1, koja može da bude. Ono što ne piše u knjizi, i ono što nisam planirao da vam pričam, ali ne mogu da odgovorim, jeste pitanje normalizacije. I što ovako, čekaj prepolako, ja amplitudu kako se meri, znam da se meri amplituda i to neću da se bavim tim. Mene interesuje samo fi.
Da li ja mogu nekako da očistim od viška informacije ovu sliku i da svedem na ovu sliku? Da. Kako? Tako što ću da izvršim normalizaciju. Na horizontalnoj osi ću da crta V1 sa VM1, a na vertikalnoj osi V2 sa VM2. I u tom slučaju ja svedem moju sliku koja je upisana u prvougaonik na sliku koja je upisana u kvadrat. Ta slika koja je upisana u kvadrat, ona meni ima koordinate koje su ili nekakve nule, ovde, ovde, ovde i ovde, to su zero crossings, ili su nekakve jedinice, to je ova jedinica, ova jedinica, ova jedinica i ova jedinica, dakle plus ili minus 1, i imaju nekakve sinuse u sebi, imaju kosinuse. Pogledajte kako izgledaju te tačke. VM1, kad podelite sa VM1, dobijete 1. Dakle, od ove tačke ste dobili ovu, a od VM2 kosinus fi dobili ste kosinus fi. Dakle, koordinate ove tačke 3 su 1, to je jednostavno, zna se šta je, udarili ste u amplitudu, udarili ste u maksimum, i drugo je kosinus fi. Druga stvar gde ste udarili u kosinus, to je ovde. Ovo imate tačku koja je, kad ne normalizujete, da ne prevlačim sada strelice, kosinus fi zapeta 1. Dakle, te kosinusne tačke se javljaju blizu maksimuma, dakle ovde i ovde. A sinusne tačke su zero, krosinzi, preseci sa vertikalnom i horizontalnom osom. Aha. Šta onda je problem? Dakle, ove druge dve tačke su minus 1, minus kosinus fi i minus kosinus fi, ova tačka je minus kosinus fi, minus 1. Ok. Šta je problem? Pa problem je u tome što, ajde da pogledamo kako to izgleda na osciloskop. Nastavno osciloskop. Pogledajte, jer ja mogu da lako odredim ove zero crossings. Ne može bolje, ne može bolje, ne može bolje. Vrlo jasno mogu da vidim, baš mi je presek tamo gde treba, gde imam finu graduaciju. Dakle, tu mi je baš fina graduacija i mogu lepo da izvršim mere. A šta se događa sa... Šta se događa sa ovim maksimumima? Da ovde procenite gde dodirujete maksimum, a taj maksimum su dve kockice, pošto amplituda peak to peak je 4 volta, dakle do 2 volta ide, ovde vam je mnogo zamrljanije da odredite gde udarate u maksimum, zato što vam je tu zatupljena kriva. I sad šta je problem? Pošto vam je ovde, uvek vam je muka da odredite u kojoj fazi vam se doseže maksimum, zato što vam izgleda otprilike ovako. I sad, da li je ovde ili je ovde? Mnogo vam je ne... Ista greška koju sam uradio prošle put, ne mogu ja da radim i režiju i sve istovremeno. Dakle, vidite šta je problem. Ono što sam nacrtao je ovo. Imate parče sinusoide. Vi tu sinusoidu lovite da uhvatite njen maksimum. Da li je ovde ili ovde ili je ovde ili je ovde? To je dosta teško proceniti. Dakle, tu mnogo lošije merite. Ono što sada ja za početak radim, kažem ovako. Sinus i kosinus. Da li su meni sinus i kosinus zgodni da ja njih koristim za određivanje faznog ugla? U principu, ako se nalazim u opsegu, ili snijem pravu stranu, 0 phi pi pol, meni je dovoljno da znam ili sinus ili kosinus. Međutim, ako je bilo kakav ugao, nekakav E ugao, i kažem, njegov sinus je ovoliki, a njegov kosinus je ovoliki, u tom slučaju ja mogu lako da odredim koliki je taj ugao. Dakle, taj ugao je, i sad ako ga merite u direktnom smeru može ovako, a možete da ga merite u ovu stranu i to će biti otprilike minus pi četvrtina, otprilike ako bi bilo ovo koren iz 2 sa 2, a ovo minus koren iz 2 sa 2, ovo bi vam bilo fazni ugao minus pi četvrtina. Dakle, u takvim situacijama, da biste razrešili u kom kvadratu je vaš ugao, bi od značaja bilo da imate i sinus i kosinus. Ovde nam kosinus zaista ni za šta neće pomoći, jer ćete videti da kada izađete iz zone 0 pi pola, nastaju problemi koji nisu baš tako očekivani. Dakle, ovo mi više ne treba. Gore sam već obisao i to je to. Dakle, sinus fi mogu da merim precizno. I pošto sinus fi mogu da merim precizno, ja ću da se fokusiram samo na sinus fi. Kosinus fi ne mogu da merim precizno, prema tome, kosinus fi svoje dvoje. Dakle, neću da ga merim možda. Dakle, šta ću da merim? Ja ću da pokušam da odredim sinus fi. Dakle, to je moj cilj. Sinus, ovo je trigonometrija koja je prepisana iz maksime. Žao mi je što nisam vam pokazao kako to izgleda, međutim nije big deal. Ako nekog interesuje, mogu da dostavim im to kako izgleda. To je par minuta samo. I to je to. I sad, možda ću da vam pokažem. I sad, ovo je jedan deo naše priče.
Drugi deo priče je, a šta se događa ako fi nije u ovom opsegu? Sećate se one priče o streli vremena i entropiji? Dakle, svi fizički zakoni su simetrični, simetrični, svi, nisu baš svi, nije drugi zakon termodinamike, entropija stalno raste. Dakle, onda možete strelu vremena da okrenete unazad. Dakle, vi, svako kretanje vam je po Newtonovim zakonima legitimno i za minus t, možete da se vratite nazad. Ajde da pogledamo ovo ovde. Kakva je situacija, šta će da se desi ako ja okrenem strelu vremena? Ako omega 0 t više nije na ovu stranu, nego ako je omega 0 t na ovu stranu, odnosno to je isto kao da sam ovde stavio omega 0 t. Šta će se desiti? Pa pogledajte. Kako će da to utiče na parove, struje, napona i napona? Pa isti parovi, sve isto. Samo je njihov redosled pojavljivanja okrenut naopako. Prema tome, u slučaju da se vama ugao nalazi između minus pi pola, manje od fi, manje od nula, vi ćete imati potpuno isti, isti oblik. Dakle, čekajte da to napišem u nekoj posebnoj boji. Neka to bude crvena boja, okretanje vremena. Dakle, crvena broja, boja vremena kaže ovako, minus pi pola manje od fi manje od nula. Dakle, pretpostavimo to. Šta će da se desi u tom slučaju? Parovi napona jednog i napona drugog su isti. X i y će da budu isti, ali će da se javljaju obrnutim redosledom. Dakle, prvo će da nađe zero crossing uzlazni od plavog kanala, pa će za fi da kasni za njim žuti kanal. To znači da je faza minus fi za isti taj dijel. Šta će da se desi konkretno? Konkretno će biti da će da se vrati u suprotnu stranu ova elipsa. Dakle, vama smer okretanja govori o tome da li se nalazite u fazi u jednosti, da li se vrtite, da li je faza pozitivna ili je faza negativna. To će vam reći smer. Dakle, ovaj crveni slučaj odgovara negativnom fi, dakle minus pi pola manje od fi manje od nula, a pozitivni smer je crni, a to je da vam je fi između nula i pi pola. Treba da vam pokažem kako se ovi sinusi mere, dakle, to je jedna stvar i treba, to je jedan deo priče. Drugi deo priče. Hop, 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 hop. Vratimo, koristim ja prednosti tabla. Vratimo se nazad. I kad se vratimo nazad, vratimo vremensku osu, omega 0 t, onako kako je bila, dakle, ne igramo se više vreme pola. I sad ja postavim pitanje, dobro, šta je meni? Ja sam sada odustao od toga da lovim ove maksimume. Dakle, oni mene ne interesuju. Meni su jedine merne tačke sa kojima ja imam veze, to neka bude teget, ova ovde, dakle, ovo mi je važna tačka, važna mi je amplituda, dakle, amplituda. Važna mi je ova tačka, važna mi je ova tačka potencijalno, i važna mi je ova tačka, i važne su mi amplitude, dakle, evo amplituda, evo amplituda, evo amplituda. Ajde sada da napravimo sitnu digresiju. I šta će da uradi sitna digresija? Sitna digresija kaže, ajde da izmerimo sada koliko je to. Ajde da pokušamo da procenimo koliki je naš fazni. Dakle, evo ovako, okrećemo to i desno. Prva stvar je, šta treba da izmerim? Treba da izmerim amplitude. Ajde da izmerim Vm1, na primjer. Vm1, da bih izmerio, ja ubijem Vm2. Kako ću da ubijem Vm2? Kod analognog osciloskopa ja recimo jako volim to, uradim lako. Samo izbacim, imam preklopnik za to i kliknem njega i završim posao. Ovde moram da idem na kanal 2, pa na tom kanalu coupling da kliknem na ground. I dobio sam isto. E to što sam dobio isto, vi vidite ništa, a ja vidim jedva. Zbog toga ću da uradim position po, ne po ovom kanalu, samo sekund, moram da ga vratim na staro. Obožem. Uobičajena stvar, dakle, treba da uradim vertikalni position i taj vertikalni position treba da uradim na, recimo, 1 volt. 0,84 diva, 0,92, tako, ovde bi to trebalo da bude. 1, jeste. A ovaj treba da vratim na 0,
to vraćanje na nulu, sad sam malo pretirao, sad ćemo da kažemo, a mi smo na četiri, još jednom, još jednom, a još malo, još malo, još malo, još malo, a... Tak. Nula, tako je, nabavili smo nulu. I sad šta vidite? Vidite da vam je pik to pik jedna kockica, dve kockice, tri kockice, četiri kockice, dakle, četiri kockice sa dva, amplituda je Vm1, je jednako, čekajte da sada prebacimo to i da zapišemo celu stvar napred. Dakle, gde ću da pišem taj pomoćni račun? Pomoćni račun će da kaže Vm1 je jednako koliko? To je 2 volta. Baš. To je jedan deo priče. Drugi deo priče kaže ovako. Aha. Opet ne smijem sada da zabunim se i moram da vratim na nazad. Druga stvar je, šta mi je rekao drugi analogni osciloskop? Analogni osciloskop mi je rekao potpuno isto. Dakle, vidite odmah da je to dve kockice, odmah se vidi pravo isto. Važno. Sledeća stvar je da uhvatim zero prosjek. Kako ću da uhvatim zero prosjek? Ajde ovako. Dakle, prvo treba da vratim vertikalu na nulu. Morao sam da izbacim da bih očitao što me zamara, ali sad šta da radim? Ajmo još malo, ne, nije, ovaj dok pokaže, traje. Evo, to će biti nula. Sljedeći korak je kanal 2, coupling, da prebacim na DC. Evo vas. I sada, šta treba da izmerim? Treba da izmerim ovaj crossing ovde. Gde mi je taj crossing? Taj crossing mi je na jedan volt, na jednoj kockici. Ovde je na minus 1. Aha, dobro, to je to. Ajde vidimo šta će da bude na drugom osciloskopu. Bam, vratim ovo. Opet isto, na 1, na 1. Dakle, oba osciloskopa mi kažu da je Vm1 puta sinus fi, da je Vm1 puta sinus fi, dakle, to je druga tačka, dakle, Vm1 sinus fi jednako 1 volt. Odakle dobijete da vam je sinus fi jednako 1/2, odnosno da vam je fi jednako 30 stepeni. Dakle, evo ga jedno merite. Ajde sada da uradimo drugu stvar. A to je da ponovimo isto za Vm2, da vidimo da li nam se rezultati slažu, što je prilično logično, složit ćete se. Nazad, evo. Šta treba da uradim? Kod digitalnog osciloskopa moram da se malo maltretiram, kanal 1, šta će da bude kod njega? Coupling prelazi na ground. Naravno, šta vidim? Vidim ništa. Onda ću da uradim position i to verovatno pogrešni position, evo ga. Evo ga, ja ovako odokativno vidim 1.8 diva, dakle 1.8 volta. Ja sad neću da prebacujem kameru, jer mi je to suviše zamorno, posle ćemo da prepišemo to, dakle Vm2 je jednako 1.8 volta. Ok, da vidimo šta se događa kod analognog osciloskopa, naravno desit će se isto, ne, pardon. Dakle, šta treba da ubijem? Treba da ubijem x. Da ubijem x, evo ga, y, koliko je? U kalibraciji. Nije u kalibraciji, dakle, evo, ubačen je u kalibraciju sada. Dobro, on kaže otprilike po kanalu 2 ovde, dakle, a ne, nije bilo u kalibraciji po x-u, sve u redu. Dakle, ali dobro je bilo, nije se nešto fundamentalno promenilo. Šta se događa ovde? Na DC-u je 1.1, sve u redu. Dakle, pa kaže mi otprilike ova druga varijanta da nije baš 1.8 volta, nego da je 2 volta. Dakle, Vm2 po analogu mi je 1.2 volta. Dobro. Sljedeći korak, šta će da bude? Sljedeći korak će da bude da vratimo signal na digitalnom na mesto. Dakle, horizontalno pomeranje, ups, pogrešan signal, evo ga, vraćamo ga na mesto. Ne, na ovu stranu preterali smo, ja gledam, a suviše sporo mi merač radi, evo ga, to je to. Dobro, po vertikali je valjda nula, nije. O, super, odlično, ne može bolje. I sledeća stvar, vratim coupling. Coupling na DC. Gledam gde mi je vertikalni zero crossing. Evo ga ovde. I on se ovde zaista dobro slaže da je na 0.9 volti. Šta će da bude po drugom kanalu? On će da bude na 1 volt. Dakle, da napišemo ovde, Vm2 sinus fi je jednako 0.9 volti na ovom digitalnom osciloskopu, a na analognom Vm2 puta sinus fi je jednako 1 volt. Šta vidite? Vidite da vam verovatno kanal drugi
je analogno oscilloskopu crkao davno i onda je to okrpljeno nekakvim otpornicima koji nisu baš original i onda imate malo da vam netačno meri kanal 1, kanal 2. Kad biste uzeli da ih poklopite, ne bi se baš poklapalo. Ok, to, možemo i to, čak, mogu to čak isto da vam pokažem posle. Dakle, gde se sada nalazimo? Nalazimo se ovde. Šta mi kaže VM2? VM2 mi kaže kod digitalnog da je sinus fi jednako jedna polovina, dakle potpuno je saglasno. Šta kaže ovde? Pa ovde mi opet kaže da je sinus fi jednako jedna polovina. Zašto? Zato što i ako sam promašio pojačanje, efekat promašenog pojačanja mi je i ovde isti, pa kad podelim, sve u redu. Dakle, još jedna prednost ovog načina, jedna od retkih prednosti ovog na metoda merenja, jeste što ako promašite pojačanje, ono vam se cancel out, dakle dobijete isti rezultat. Dakle, naša pretpostavka je da je fi jednako 30 stepeni, na osnovu ovih merenja. Dakle, zero crossings-i su nam za taj ugao rekli da je 30 stepeni. Hajde sada ja prvo opet da igram se režije. Režija, vraćamo kamere nazad, hop, evo nas. I sad kaže ovako, utility, display, format, yt. Uključim i drugi kanal, gotovo. Šta se događa ovde? Ovde to ne radim na taj način, nego radim grubom silom. Evo je gruba sila, naravno position mi se pokvario. Evo ga position, veliki prolazi kroz nulu, evo ga, veliki prolazi kroz nulu. I to je to. Ajde vidimo šta nam kaže merenje. Pogledajte merenje. Merenje vam kaže CH1 minus CH2 je minus 30,6 stepeni. Sad kaže 29,8. Ovde kaže 29,8, 30,2. Dakle, i digitalno merenje faze mi se slaže sa ovim što sam dobio primenom lisažuovih figura. Dakle, dobio sam tačan rezultat. Dakle, ono što je cilj bio ovoga, cilj je da vam pokažem kako se meri zero crossing i kako se meri amplituda. Meri se zero crossing tako što pogledate zero crossing, amplitudu merite tako što ukinete horizontalni signal ili ukinete vertikalni signal i to je bila suština. Dakle, to je ono što se tada vam pokaže. Ok, mi rešili smo problem sa lisažuvim figurama određivanja faze u slučaju da imate fazni ugao koji se nalazi između 0 i 3,5. Dakle, ovaj slučaj smo razrešili. Što se desi za obrnuti fazni ugao? Za obrnuti fazni ugao morali bismo da ustanovimo u koju stranu se vrti lisažuva figura. Za 1 kHz nema nikakve šanse da to ustanovimo. Hajde da vam pokažem kako je moguće da vidite lisažuoskopiju sa obrtem. Dakle, hajde da vratimo lisažuvu figuru na lisažuvu figuru. Dakle, ovde kažem utility, display, format, xy. Ovde opet okrenem, ovo inače su bili ljudi šampioni da podešavaju velikom brzinom, pa onda rasture selektor, samo sekund, dakle ne ova, nego ova, i uradim horizontalni position, evo ga horizontalni position, to je to, da, i to je cela stvar, dakle oba ima, vreta. To je to. U koju stranu se vrti ova tačka? Nema nikakve šanse. Šta mogu da uradim? Mogu da uradim promenu frekvencije, da smanjim frekvenciju da bih video promenu. Međutim, ako smanjim frekvenciju na, na primjer, 1 Hz, dakle, gde mi je ovde frekvencija? Frekvencija je ovde, ovde kažem 1, i onda kažem da je 1 Hz. Pogledajte što ćete dobiti. Tu ćete da vidite da vam se kreće tačka. Međutim, kolo je takvo da će fazni stav da se promeni i faza će biti otprilike 0. Da je faza 0, kako vidite, pa vratimo se nazad. Sad mislim da vam postaje jasno zašto ljudi ovo rade naglo. Ne ovde, nego ovde, ovo je 1 Hz samo. Ovde nemate ni sinhronizaciju baš kako treba. To je to, to je to što vidite. A ovde, kad kažem format, yt, tu ću da dobijem sličicu, samo što za 1 Hz moram da promenim podelu 8. I evo ga. Kao što vidite, poklapaju se. Za 1 kHz ovde očekujem da se ne bi baš poklapali, nisam se setio da vam pokažem na 1 kHz, pa ću vam pokazati. Dakle, vidite, ovde blinka, ne može da se sinhroniše na tako niskim frekvencijama. Ok, dakle, ja sada imam dva signala koji su u fazi. Vidite da je jedna preko druge se sinusoide crtaju. Ovde ne možete da vidite ništa. To je to. Ajde da vratim samo na 1 kHz časkom da vam pokažem neslaganje, eventualno, još uvek ne znam da li će ga biti, da li ću ga videti.
da li je dovoljno veliko da se vidi. Dakle, šta me interesuje? Interesuje me frekvencija, neka bude 1 kHz. Okay. Dakle, naravno, ovde da vidite taj 1 kHz, morate da podesite, ovde morate da podesite, 1 kHz, ili vidite slaganje, neslaganje, ja, 1 kHz, šta sam htio da vam pokažem? Htio sam da vam pokažem, to jest da proverim da li se slažu pokazivanje. Ajde, ništa bitno, nemojte, ovo je statika, nije ozbiljno. Nisam nikakav bezobrazluk radio. Šta je ovo? Te sonde su gore, nisu dole. Dobro. Šta sam pogrešio ovde? Pogrešio sam osciloskop. Dakle, male sonde su na velikom osciloskopu. Evo ga. Tačno vidite ono što sam vam rekao. Jel vidite koliko vam se malkice razlikuju ovde amplitude? Dakle, uvek vam jedan od ova dva signala je manji. Evo ga. To je signal sa kanala, čini mi se, 2. Ja tako, bar to vidim. Osim toga, kanali se preslušavaju. Ne, boga mi se nosi kanala 2. Dakle, očigledno, isti signal sam doveo. I taj signal se vidi kao dve linije koje se malo razlikuju. To je ona greška koju smo imali prilikom očitavanja prošle. Dakle, vraćam sada sonde na početno mesto. Čekajte, plava ide na plavu, tako jeste, plava ide na plavu. Ovo nisam čak ni planirao da ću da vam pokažem. I to je to. I sad šta je problem? Problem je u tome što ova li se žuva figura, dakle format vraćamo na x, y, koja se lepo vidi kao li se žuva figura ovde i ovde. Kad promenite frekvenciju na 1 Hz, promenila se faza tih signala, zato što je frekvencijski zavisno kolo. I u tom slučaju imate fazu koja je nula, pa ne možemo da ilustrujemo okretanje. Šta ću ja da uradim? Pa kao što vidite, zato sam i naglo kantovao sam ovaj protoport, ja ću da prebacim sonde na jedno drugo kolo. To drugo kolo, šta je plava, je vraćena sonda, je li tako, vraćena? Dakle, to je kanal 2. A kanal 1 sam da mi ispadne ovaj otpornik, jer ću teško vidjeti da ga ubodem bez naočara. Evo ga. I prebacim ovu sondu. Kao što vidite, mase se nigde ne prebacuju, zato što su frekvencije oba signala smešne. Šta znači smešne? Znači da su 1 Hz i 1 kHz. Jel sad vidite elipsu koja se opisuje jasno? Jel vam jasno da se opisuje u smeru suprotnom od smera kazaljke na satu? Pogledajte u odnosu na koordinatni početak. Ja mogu sad da čak da uzmem da se malo igram sa tim i da kažem ovde persistence, koji je off, da pustim na 5 sekundi. Sad ćete da vidite malo veći trag na digitalnom osciloskopu. Ja ne znam koliko vi to možete da vidite. A mogu da uzmem i da uradim persistenciju da stavim na infinit. I kad stavim persistenciju na infinit posle nekog vremena, ja ne znam koliko ćete vi, mislim da ćete moći da vidite, da ne prilazim sad računaru, gde... Jeste, lepo se vidi. Dakle, posle nekog vremena će infinit persistence da vam nacrta vašu elipsu, to možete da radite kod digitalnog osciloskopa, kod analog ne možete da podešavate persistence, i sad da vidite da se okreće u smeru kazaljke, obrnuto od smera kazaljke na satu, ok? Ajde da malo još podignemo frekvenciju, da vidimo šta ćemo moći da vidimo na 10 Hz. Dakle, neka ne bude 1 Hz, nego neka bude 10 Hz. Ovo naravno ne radim zbog vas, nego radim, evo ovde već su više blinka. Čekajte, ovde dubim persistens, ovo radim zato što sam ja radoznao, mislim, da budem iskren. Persist neka bude nov, evo ga, i sad tu vidite da nema, Bog zna šta, nema vertikalne neke elongacije koja znači. Ja mogu to da popravim, dakle kažem, aha, meni je frekvencija suviše velika, pa mi se pojavio signal. I evo, sad vidite nešto što ukazuje na fazu koja je reda 90 stepeni, nešto što liči na kružnicu ovde. I ovde mogu da uradim isto. Međutim, ovde mi se to skroz razmrljalo, evo ga. A ne, ovde mi se gubi slika, ne znam u čemu fora, da li nisam zakačio dobro, morat ću da vidim u vremenskom domenu. Format YT, evo ga, hop, nismo ovo hteli, nismo ni ovo hteli, ovo smo hteli, i ovo smo hteli. Dakle, kao što sam rekao, faze 90 stepeni, kad prebacim format na XY, da li ću da dobijem kružnicu,
Ne može, ovaj ne može da se izbori na tako niskoj frekvenciji da nacrta lepo. Dakle, on sample, pa vidite, negde se uhvati neka sinhronizacija, ne vidi se baš. E, sad ćemo, evo ga. Pustio sam više vremena, dakle, pustio sam veću periodu, evo, da vidite nešto što nalikuje na kružnicu. I ova se kružnica vrti u smeru koji je obrnut od smera kazaljke na satu, dakle, imate plus 90 stepeni fazni ugao. Što će reći da vam signal po plavom kanalu fazno kasni za 90 stepeni u odnosu na signal na žutom kanalu. Šta je sledeća stvar? Ajde da probamo 5 Hz. 5 Hz. E sad, još jedna stvar koju sam zaboravio da vam kažem. Kada merite fazni sat, najbolje bi bilo da vam podele po naponskoj osi budu po oba kanala iste. A zašto? Zato što pojačavači, zavisno od toga kako pojačavaju, unose fazni stav. Međutim, pošto su ovde frekvencije potpuno smešne, onda nema nikakve potrebe da se nervirate oko toga, zato što fazni stav je verovatno vrlo blizak nuli. To da budu iste podele vam je bitno ako ste na frekvencijama reda 10 MHz pa na gore. Inače, preko toga, ispod toga nema nekog naročitog značaja, fazni stav pojačavača je jako mali i neće različite podele naponske ose po kanalima unositi grešku. Dakle, jel vidite na koju stranu se vrti? Vidite. Jel vidite ovde na koju se stranu vrti? Perzist ćemo da ubijemo. Ubijen je perzistans, aha, ne vidite. Digitalni osciloskop. Dakle, ko što vam rekao, za nešto volim osciloskop koji je analogni, za nešto volim osciloskop koji je digitalni. Dakle, kod digitalnog osciloskopa ovo prikazivanje baš ne ide, kod analognog se lepo ide. Ajde sada, kad smo već ovde, da okrenemo fazu. Kako ćemo da okrenemo fazu? Tako što ćemo da zamenimo položaj plavih sondi. I, šta je? Aha. Mislio sam da je razmašeno. To jeste da nije razmašeno. To ću da vam pričam na kraju priče o osciloskopu, zašto, do čemu treba da vodite računa. E sad, ja nisam vidio šta se događa, ali ja verujem da se okreće u smeru kazaljke na satu. Aha, ne može da se vidi. Zašto ne može da se vidi? Zato što su podele pogrešne, zato što je slabljenje veliko. Evo ga. I sad ćemo ovde malo da ga razvučemo. Je li u smeru kazaljke na satu? Tako. Dakle, vama da li je pozitivna ili je negativna faza, govori smer obrtanja tačke, o smer obrtanja ali sa žuve figure. To na digitalnom osciloskopu možete da prikažete u nekim slučajima. Dakle, ovde kojim je redosledno iscrtavano, za 5 Hz ne možete da vidite. Ako ja uzmem i vratim frekvenciju na 1 Hz, čekaj, sad neće baš mnogo da bude lepo, mislim da će da se vidi. To jeste, nadam se. Samo polako. Po X-u treba da promenim podelu. Evo, promenjena podela po X-u. Vidimo ovde. Aha, po X-u. 1 volt, 1 volt, to će bude ok. Mislim da ste u početku, persistence je off. U početku mislim da ste videli neko, evo ga, sad će valjda da se ne pogađaju tačke, da se ne pamte tačke. Možda možete da nazrete kojim putem je iscrtavao po, i da je taj put smer u smeru kazaljke na satu. Ja mislim da sam više nego previše vremena potrošio na priču oko toga da li je plus faza ili je minus faza. E, šta kaže vreme? 43 minuta, kad pre? Dakle, šta ima još? Mislili ste da sam završio? A šta ćemo sa uglovima koji su preko pi pola? Pazite ovako, ja ću sada da kažem sledeće. Ja sam merio amplitude i merio sam zero crossings. Ja sam već pripremio za ovaj flomaster. Mene interesuje da li postoji još neki signal na mesto plavog signala koji na istom mestu ima zero crossings i koji ima istu amplitudu. Zašto? Zato što šta sam merio? Merio sam zero crossings po čemu? Recimo, kad je prolazio V2 kroz nulu, V2 prolazi kroz nulu ovde i ovde, to su zero crossings, i merio sam amplitudu V1. I re, to je to. Hajde da vidimo da li postoji još neki signal sa istom amplitudom koji ima iste zero crossings. I odmah ću da vam ga nacrtam. Evo ga ovako, to je zeleni signal. Evo ga zeleni signal i ovo je signal. On ima iste zero crossings
sam rekao, lakše je da se nacrta offline kada nije čas, ali ovde je baš bilo poenta u tome da ga nacrtam koliko god to može na času, jer bi ja sad malo to, recimo, ovo bih obrisao, recimo uradio bih ovo što ću ovako onako uraditi, jer me nervira da gledam kada už mi izgleda. Dakle, evo ga, to bi od prilike ovako izgledalo, nije nešto mnogo bolje, ali čini mi se da ima malo bolje. Aha, moje pitanje je, a koliki je sada fazni stav? Pa fazni stav uzmem i kažem ovako, trigger event, evo ga ovde. Jedno pi dalje, gledam gde mi se nalazi zero crossing uzlazno. Pratim zeleni signal. Prošao sam pi, solid gone, nema šanse. Evo ga ovde uzlazni zero crossing. Ok, ali to znači da sledeći, ako krenem unazad, ja ću videti da mi se za zeleni signal faza nalazi između minus pi, dakle ovo ovde je dva pi. Nisam gledao, opet, to je ono što sam rekao. Dakle, pogrešite lako, evo ga ovde oznaka 2pi. Dakle, šta mene interesuje sada? Mene interesuje u odnosu na narandžasti uzlazni, gde mi se nalazi zero crossing uzlazni. Između, ako ovde 2pi, ovo je minus pi pola, ovde vam je minus pi. Dakle, ako pomerim nulu na takozvanu zelenu nulu, zelena nula će biti uzlazni zero crossing, ovde je nula. Ovde će vam biti minus pi pola, ovde je taj zero crossings i ovde će vam biti minus pi. Prema tome, meni će zeleni signal imati fazu koja će da se nalazi u zoni između minus pi, tako, dakle tako je ucrtan, i minus pi pola. Dakle, tu sam identifikovao da će mi negde biti fazni sat. Ovo će imati iste zero crossings. Međutim, kako će to da se odrazi na našu visažuvu figuru? Da li će da bude ista visažuva figura? Neće. Zašto? Zato što, pogledajte, ove vrednosti su suprotnog znaka. Dakle, plava i zelena vrednost su uvek suprotnog znaka. Dakle, šta ja treba da uradim? Ja treba da mirorujem V2 osu. Kada mirorujem V2 osu, šta ću da dobijem? Dobit ću ovde tačku, dobit ću ovde tačku, dobit ću ovde tačku i dobit ću otprilike ovde tačku. I, sad je vreme za pauzu, pa ću ja to da nacrtam na vašoj pauzi.